Ti imaš pravo da radiš šta hoćeš, ali ti si ovde treba da se predstaviš ono što si. Jer laž ljudi vide, provale. Ma normalno, znaš, pa niko nije razvijen. Tada je usto to sam Dino i rekao, ej, ti si bila sa mnom, mi bi rekli, možda lažu 50-50, ali ustaje i Marko, pa Ante, pa ovo, pa ono, i sad odjednom ti kao nešto vrištiš tu. I ja ne napadam te ja da izmišljam za tebe, nego mi samo pričamo šta su ljudi rekli. Da. Pri tom i taj Gruja sad kuka kako ima kući, ono se sve, druže, kad imaš bolesnu ženu, a imaš takav background iza sebe. Ne ulaziš ovdje. Ne ulaziš u reality ako si varo ženu, ako znaš da možda uđe neko s kim si bio. Druže, pa kao ja imam... Ja to nosi na sebi. Znaš, da, kao ja imam kuću, druže, onda nisi treba ulaziti. Na tom se treba razmišljati ranije. Možda sutra zakuca na vrata još neka s kojom si bio. Šta kao imam bolesnu ženu, juče grli mene, prekoče nešto me tu grli u dvorištu, pa se s Vanjom nešto šet... Ali dobro, okej, to grli ti u četaču, pa ja zagrlim svakom. Pa vidiš da ovdje osuđuju to. Jel vidiš da mi Čegericu podešu što sam igrala sama? A neće, kako mene niko ne osudi. Zagrlim i Viki, i Janu, i Miju, i Matoru, i sve. Nema ženu koju nisam zagrlio. Nemoj za... Pa i meni. Pa i Mića zagrlio. Pa i živiš ovdje sa njima. Da, to nema veze. Meni dušu podešu za to. Ali dobro, drugačije, vi ste mladi, razumeš? Nije, znaš... Imamo da vas upropasti. Znaš, Gruja... Šta radite, to je vaš. On je spreman, on je došao da peva. I da postane pevač. I taj, ne zanima ga šta, on čeka tvoj trenutak tu za Drugoviziju, da se lati mikrofona, da otpeva, da ljudi vide, čuo sam da jako dobro peva i to je to. I ti si spreman na to da zarad karijere, pa ako ne, da uništiš porodicu. I nemaš ti šta da kukaš, da je sad kriva produkcija, kao da ga neko napada. Ne napada tebe, niko druži. Iznosi činjenica. Znaš. Odlično pjevaš.